Predstavljamo vam detektiva Pipija i njegovog pomoćnika Goodya. Izvini, Goody, Pipi nam je rekao da vas ovako predstavimo. Dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo pokušati da rešimo misteriju ko je Pipijev i Goodyjev novi cimer. Prošli smo kroz sve vaše komentare na YouTube-u, Instagramu i Facebooku. Dobro, pomoćnik Goody je sve to uradio dok je Pipi bio... zauzet. Nego hajde da pogledamo šta ste nam pisali. Dosta vas misli da je novi cimer medved, ali čisto sumnjamo da bi medved mogao da stane u Pipijev i Goodyjev stan. Idemo dalje. Pas, mačka, ovca, pače, jednorog, ćud, ba Pipi, nemoj tako brzo, možda nam promakne neka važna informacija. Moramo biti strpljivi ako mislimo da dođemo do odgovora. Hajde, možemo preći na neke od vaših crteža. Na Instagramu i Facebooku ste nam slali svoje crteže novog cimera, a najkreativnijim radovima smo poklonili Pipi i Goody svesku, poster i stikere. Ne brinite, bit će još ovakvih giveaway i objava, zato nas zapratite na Instagramu, imate link u opisu. Moramo vam priznati da ste sve bolji i bolji sa crtežima. Majmun Srećko, Buba Mara i Zeka Tom nam se čine kao sjajni drugari, ali nam i dalje fale dokazi za novog cimera. Mora da nam je nešto promaklo. Čekaj, ko je ovo na fotografiji? Goody, pokušaj da promeniš kontrast na ovoj slici. I sada povećaj malo brightness i... Pipi, da li si stvarno zaboravio da uplatiš račun za struju? A bili smo tako blizu. Pa, nadam se da ćemo imati više sreće u narednoj epizodi. A da ne bude da vas ostavljamo ovako na cedilu, imamo pitanje za vas. U koju novu avanturu bi Pipi i Goody trebalo da idu sa svojim novim cimerom? Vaše predloge zapišite u komentarima ispod ovog videa. Vidimo se!